Rekordne posete na arheološkom nalazištu Medijana, veliko interesovanje kako inostranih, tako i domaćih turista. U prvih šest meseci, znači od koliko je otvorena Medijana, posećenost je zabeležena u iznosu oko 27.000. To je inače sjajna poseta svih objekata muzeja. Da kažem da je znači periodu do završno sa junom smo imali 79.200 poseta svih naših objekata. I da kažem da je to samo 10.000 manje od totala u prošloj godini. Što znači da ćemo mi sigurno premašiti to značajno prošlogodišnju posetu. Velikoj poseti svim objektima Narodnog muzeja posebno je doprinelo otvaranje nalazišta Medijane i jedan drugačiji imidž ovog lokaliteta. Kada dođu i pogledaju potpuno drugu način prezentacije, činjenica da je sad prvi put da su otkriveni mozaici, da oni mogu videti skoro 1000 kvadratnih metara podnih mozaika, da mogu videti i autentične i rekonstruisane zidove, da imaju potpuno drugi način prezentacije nakon rekonstrukcije muzejske zgrade i te sale za gozbe i da mogu videti i rekonstrukciju tog objekta i da mogu videti skulpture, odnosno ako kažemo potpuno drugi imidž, znači lokaliteta i oni koji putuju, a danas ipak dosta ljudi putuje, uvek nam kaže ovo izgleda svetski, zaista izgleda kao svuda gde idu u svetu i nekako su ljudi stvarno zadovoljni. Medijana je antički kompleks nastao u vreme vladavine Konstantina Velikog, koji je priznao hrišćanstvo kao zvaničnu religiju i obustavio progon hrišćana. Rodio se na teritoriji Niša. Medijana je u 3. veku bila poljoprivredno dobro. Letnjikovac za odmor, uživanje i lečenje i privremeno boravište rimskih careva i visokih državnih službenika postala je u 4. veku. Car Konstantin je povremeno boravio u ovom Letnjikovcu, zbog čega je on nazivan i carskom rezidencijom.